Svi pričaju materijalno, svi pričaju vidi G klase, vidi ovo. Nebitno je, vraćamo se na basic ljudske vrednosti, životne. Svaki put kad sjednem sa njim, želim da naučim nešto novo. To je meni ulepšalo život drastično. Arap i imaju ni para, prodaj njima. Ne radi se o tome, nije uopšte pitanje novca. Daj. Ja rekao, nema, gotovo, 200 komada, gotovo. Njima je drago i zadovoljstvo da kupe i da pomognu taj prvi korak. Zdravo svima, dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Smoke Talk podcasta. Dobrodošli. Sa nama danas... Ja. Ko si ti vrećo? Ko si ti? Radenko Topalović. Ja sam čovjek iz provincije. Zvani Kulebra. Tako me zovu, ja. Pa bio si prvo Radenko Maruška, pa si posle, dok si delio one Maruška maramice kapom i šakom za poklone, a onda si počeo da se baviš ozbiljnim poslom u cigarama, onda si dobio... Da. I drugo, još jedna stvar da znaš. Pravi nadimak. Ko nema nadimak nije čovjek. Nešto novo da rekao to je jedan mudrac, wise man says, da je čovjek koji nema nadimak, on nema ni karijeru ni ništa. A zamisli, imam 2 nadimka. Pa to... dobar ja. Pa to je dobar samo... Ja. Mene zovu Miloš i Lukić, tako da sve okej, recimo. Miš. Sve okej. Kako si, Radenko? Je, super, baš sam ovako uzbuđen što smo napravili novi setup ovdje u tužnoj priči, ali nema se. Tu smo gdje smo. Idemo dalje. Dalje. Otkud ti u svemu ovom? Otkud ti u svetu cigara? Šta ti je trebalo? Znaj tvoj roditelj će da puši cigare? Kad smo kod cigara, da, mogu bi ja zapalim jednu. Da, moram da vam ispričam tu priču koja je baš onako drugačija za početnike i za nekoga koji je tek krenuo u cigare. A ta priča je malo i emotivna i potrudit ću se da skratim maksimalno. Dakle, kao što sam pomenuo malo pre, ja sam iz provincije, kao što vi znate, rezidencijalno naselje Preljina kod Čačka. Kako zvuči rezidencijalno naselje? Da, pa da ne bih rekao selo baš stvar. Ne, ali rezidencijalno naselje to je već ko Dedinje. Bukvalno mi iz dvorišta izlazi autoput, pa Dobro, dolje Dedinje. Jel imaš ti autoput ispred zgrade? Gdje je tebi autoput? Gdje je tebi autoput? A ja imam kod mene ispred zgrade izvor. Gdje je tebi autoput? Pa, svako ima svoje. Ja razumem ta rezidencijalno naselje. U svakom slučaju. 2014. čini mi se, poziva nas stric na ogranke Zlatibora da idemo u neki restoran, porodično, sa svojom porodicom idem tamo. Imali smo jako lep oblak, jako lepo druženje, ovako baš onako lepa porodična idila. I na kraju večere stric kaže svom sinu, idi mi donesi onu kutiju cigara iz kola. On donosi kutiju Monte Cristo Edmundo ili Monte Cristo dvojka, ne mogu sjetim. I ja sam pre toga cigare, to jest mogu kažem Zdravko Tompuse, ja smo to... Da, smo prozirali. Jesmo. To smo rešili. Da ljudima bude lakše. Cigare sam tada vidio prvi put u životu uživo. Znači prvi put duvan vidim. Ja rekao, striko, Tompus, Idemo. To je ovo, moj Radenko. Šta je ovo? On kaže, sinovac posluži se. Rekao, ne, striko, ne pušim ja. Ma sinovac posluži se. Rekao, ma striko, znaš da ne pušim niko kod nas, molim to da znate, niko od nas u porodici duvanski dim ne podržavamo, ništa slično tome. Sinovac uzmi, ja gledam tata, kad te stric nudi cigaru, uzmeš cigaru. Da uzmeš, brate. Ja uzmem cigaru, stavim pored stola. Ja nisam znao ništa o cigarama, to sam jedino što sam video na filmovima i kao i svi mi. Onda dolazim kući, to je bilo negdje pred Božić. Dolazim kući i baš sam išao na julijeta.com da pokušam da saznam sve što mogu da znam o cigarama, kako da zapalim, video sam ja strica, ali opet želim neku vertiru. Prvi put držim neki duvan u ruci i želim da to uradim kako treba. Pročitao sam, odjednom je to zbunjujuće previše informacija. Kako, šta, ali bitno mi je, ajde da krenemo od nečem. Kako da sečem, gdje se seče, šta se seče, kako se pali, sači se pali, šta da radim. I za gledalce vrlo bitno, pričamo o 2014. godini, tad nema podcasta, nema na YouTube-u toliko materijala. Nema Instagrama, nema svega ostalo. Da, možda čak i malo ranije, bilo je 20 godina tada. U svakom slučaju, uzimam cigaru, uzimam kuhinski nož. Kakav je red već? Pa šta radimo? I moj tata je tada stavljao prase na ražanj jer je bio Bošić. Obično mi u to vreme, dok se okreće prase i ti porodični rituali,
Mi dođemo, jedemo, idemo gdje smo krenuli. Međutim, uzimam cigaru, dolazim kod mog dragog oca i kažem, tata, ja ću ovo zapalim. Ako se meni ovo sviđa, ja ću ovo da konzumiram. Ako se ne sviđa, bacit ćemo, tada sam rekao 50 eura, bile su tada povoljnije, bacit ćemo 50 eura vatru i nastavimo gdje smo stali. Sine, samo napred. Ja uzimam nož, sreća nije bio reckasti. Uspeš da isečem. I zapalim sa paljačem kojim sam imao. Prvi dim. Strašno mi je bilo zanimljivo i lepo to što se dim ne uvlači. Jer to je prva informacija koju sam ja pročitao na internetu, da li i koliko šteti konzumacija tih cigara telu. Moment taj da smo otac i ja prvi put, koliko ja pamtim, proveli kvalitetno vreme. Šta smo pričali? Koje su to tematike bile? Ja stvarno ne mogu da se sjetim, ali proveli smo sat i po vremena zajedno. Ta cigara, taj proizvod, duvan, ja bih ga zvao proizvod. Ti si naučio suštinu. Da, na prvoj cigari si već ušao u suštinu. I taj moment konekcije oca i mene i ovaj proizvod, neću kažem duvan, da ne pomisli ljudi sad treba se konzumiraju cigare zbog nekog momenta. Ne, ali ovo nam je omogućilo da nas dvojica sednemo, da popričamo nečemu, da provedemo neko vreme zajedno. A samo da uđemo u zapisnik, ti tad imaš 20 godina. Sa 20 godina nemaš baš mnogo želje da sediš sa ocem i da razgovaraš na razne teme. Apsolutno, apsolutno. Posebno gledam kako se jagnje vrti. Da. To mi je strašno bilo zanimljivo. Jagnje ili prase? Prase, pardon. Molim te da mi da. I samim paljenjem ti cigare sam ja shvatio da ovaj proizvod, hoćete mi dozvolite da se slobodno. Klijentima obrati, to jest nije klijentima, gledalcima, slušalcima. Jednom gledalcu. Nije, dva. Ovaj proizvod je među jedinim, ako ne jedini proizvod koji zahteva vaše vreme na ovoj planeti Zemlji. On zahteva vaših 45 minuta, pola sata, 45. Zahteva se posvetite vremenu i momentu i ljudima s kojim sedite. I to je lepota cigara. A posle idemo u parivanje, lifestyle, arome i sve ostalo. Momenat i to je nešto ključno što sam htio i morao da kažem u ovom podcastu. To je šta nas čini zajedno ovdje. Vreme koje nema zamene. Znaš, ispravljaš košulju, pocepaš, kupiš novu. Cipele isto tako, slupaš auto, kupiš novu. Vreme koje si potrošio ne možeš da nadoknadiš. Apsolutno. I evo da završim samo ovu priču. Posle toga kad sam ja rekao mom tati, tata meni se ovo sviđa, on je rekao, sine, ja ti kupujem prvu Cohibo Esplendidas. Tad smo jedino znali što bi rekli i Šojića. Šta je Cohibo Esplendidas? I tata meni tad 50, bilo oko 6-7 hiljada, tako čini mi se. Daj mi 50 eura, sine, idi kupi, ja u Julijetu, druga cigara, Cohibo Esplendidas. Agresivno si krenuo jako. Jesam krenuo jako, ali tad nisam znao ni šta je Cohiba, ni šta je, ne znam brend, ne znam ništa. Nebitno. Krenuo si dobro. Ako hoćete da širim priču, ja mogu nastaviti dalje, ali ovaj moment je bio ključna stavka. I to je baš, moram priznati, baš emotivan moment kako si lepo najavio. Znaš, jer... Mnogo ljudi krene sa ovim našim sportom i sa ovim našim stvarima i tek onda posle XY cigara, XY godina uživanja zapravo dođe do tog nekog pravog smera i zašto mi svi ovo radimo. Zato što želimo da lepo provedemo vreme i što nam je uvek kad zapalimo cigaru u nekom biranom društvu, u dobrom društvu, lepo, fino i prijatno. Prvenstveno naučimo naše vreme da posvetimo sebi. A to smo izgubili u ovom tako brzom tempu života, posla, porodice, svega ostalog što nas okružuje. Samo brzo, trenutna neka zadovoljstva. Ovo nas vraća na basic. Da, apsolutno. Na vreme provedeno sami sobom, bravo. 10 godina kasnije? Dešavalo se svašta među vremenu. Ajmo da krenemo redom. Ajmo redom. Dodao bih to. Nakon toga sam ja shvatio da je to moja buduća pasija, moje zadovoljstvo, moj hobi, nazovite ga kako god hoćete. Krećem intenzivno, dolazim u Julijetu, u La Casu de Habano i kupujem cigare po etiketi. Koja mi se etiketa sviđa, ja tu cigaru kupim. Ispravno. Imam budžet. Ti si čovjek estetika. Sve bolesti je prošlo na vreme. Sve si dečije bolesti prošlo. Školski primjer, po ovome može se da snimi film. Evo snimamo. Ali izuzetno je zanimljiv put. I nadam se da ćemo sve to da zaokružimo i da kažem. Kupovina po etiketama, onda kupovina cigara, fotografisanje cigara, jer sam skidao slike cigara sa Julijetinog sajta i onda upisivao
proste reči, ali nisam mogao arome da prepoznam tad. Gorka, ljuta, lepa mi, nije mi lepa, sviđa mi se, ne sviđa mi se. I pravio sam neki svoj, čisto da znam da li da kupim opet, gdje, šta, kako. Da, imajte tad na umu, tad su bili isključivo Kubanci na tržištu, nisam. Da, bilo nešto malo Davidov. Dobro, uz dužno poštovanje Davidova, da. I shvatam ja tu već to počinje ozbiljnim mahom da moj budžet beži u tom pravcu i jednog momenta u novinama izlazi Cigasom, ali je Zdravko Brkić, kako se živi i uživa od cigara, tako nešto bila tematika. U tom momentu ja dolazim, kako sam došao do broja Zdravko, ja ne znam, ali sam siguran da sam ja tebe zvao tad. Vidi, to si mogu da dođeš tako što uđeš u kafić i kažeš za neko Zdravka i daj mi broj. Baš možda u La Casa de Habano, moguće tad. Ja sam tad tebe zvao, ja sam želeo toliko toga da naučim o tome i tada su bile ti časovi predavanja, 2 put sedmično radni dani. 3 put nedelje. 3 put, U nedelju dana 3 predavanja, ponedjeljak, sreda, petak. Da, i tad ja logistiku nisam mogao da potpunim iz Čačka, dolazak vamo tamo i to sam ja preskočio u tom periodu. Dobro, ti si napravio svoju grupu. Pa ti si napravio svoju grupu za školu kod Nina u Libertador. To je opet... Ali to je već... Kasnije. To je futur drugi. Da, bitna stavka. Taj neki međuperiod, ne znam koliko godina, sam ja konzumirao cigare, onda sam osjetio da mi uzimaju jako puno novca, a ne razumem mnogo i imajte jako bitne informacije. Ja nisam konzumirao cigare nigde van kuće. Isključivo kući, isključivo na svojoj terasi. Mene bi tada bilo sramota da ja idem u grad da zapalim ovu cigaru. Ni prvi ni posljednji. Jer je to posebno malo konzervativno mesto. Vidi ga onaj puši ono, vidi ga onaj ovako, vidi ga onaj. I nisam teo što da ulazim u tu tematiku. Mnogo ljudi prolazi kroz taj moment u svojoj nekoj, nazovi ga tako, karijeri uživaca. Eto. I u svakom slučaju ja sam uživao u kući dok Nine nije otvorio Libertador. Poslije toga je druga tematika, a ostavit ću dalje pitanje. To je 2018, ali tako? 18. Da. 2017. 17. na 18. Praktično privredni subjekt je 17. a Libertador je vrata otvorio 25. maja 2018. Privredni subjekt. Privredni subjekt. Tako je. Dobro, vidi, Nino je, mislim, to smo i mi pričali par puta i Nino je i bio kod nas, odnosno mi kod njega u gostima i sve ostalo. Nino je napravio preozbiljen iskorak na našoj sceni. I ne samo to. To je najbolji primjer si ti. Ti si čovjek koji prvo sedeo kod kuće i na neki način, možda ti nije bilo sramota, ali nisi se osjećao komfortno da zapališ u javnosti cigaru, da budemo politički korektni kako se izražavamo, ali kod Nina nisi imao taj problem. Jer su tamo neki mladi ljudi koji su tebi generacijski bliži, dolazili i pušili. I svi su zbog toga okupljeni, zbog te jedne stvari. I svi su bili okupljeni. Ja se dobro sjećam kada je u jednom trenutku Toni rekao, dok su gore bila 2 stola, okolo za sedenje. Tu sad sedimo, bukvalno on i ja dođem na smenu ako Ninu treba pomoć, ja dođem da radim, Toni dođe sedi, kad Nino dođe ja sednem s njim i u jednom trenutku Toni kaže nešto gledam, ovo meni izgleda kao sigurna kuća za muškarce. Ne bi da zvuči toliko gej, ali... Pobegneš od svih problema, pa jesno, zaboraviš. Sigurno kuća u smislu, dođeš, zapališ cigaru, niko te ne gleda popreko, znaš, niko neće da ti mlati rukom, da mu smeta duvanski dim. I to je bio veliki iskorak. To je ono što Nino i ja stalno pričamo, da smo mi napravili pokret koji zove Cigare narodu. I hvala vam na tome. Hvala vam na tome. Iz nehata. Pa ne znam iz čega, ali bukvalno hvala vam na tome, jer... Moram reći da li taj poduhvat ili mnogi drugi koji su se desili u tom periodu su meni drastično promenili život na bolje. Ja sam zahvalan svima vama o tome. To je nešto što ja mnogo cenim, poštujem u ovoj industriji i ta konekcija ljudi, to druženje, to pričat ćemo posle tome, ali evo sad, javno vam se zahvalim, hvala na tome. To je meni ulepšalo život drastično. Šta ću kažem, hvala tebi što si s nama. Krenuo je pravi milione čovječe od toga, zamisli. Nećemo sad. Nećemo milioni. Nije baš. Ali da se razumemo, ima taj moment koji je, ja mislim, to je od Boga dar. Kad ti nešto, uhvatiš se nečeg i kažeš, ovo je moj život. Ja se toga sećam, 2004. godina, festival cigara u Havani, prvi put, Hotel Nacional, otvaranje festivala. Ja gledam ono i rekao, ovo je moj život. I od onda bio 53 puta na Kubi.
A da mi je tad neko rekao doćiš ti još 10-20 puta, ja bih rekao druže promeni dilera, nije ti dobro. Ali, znači to su ti momenti, ti si to prepoznao. Ja se dobro sećam da ste ti Nino komunicirali Culebra Cigar Cases dobrih 1 godinu dana pre nego što je to izašlo na tržište. Boga mi 3-4. Zezaš? Da. Kako je teko taj ceo projekat? Aj baš to je... Od ideje do danas. Da, sad ću da vam kažem. Baš volio bih da podelim još iskustvo, posebno sa novim gledalcima, novim konzumentima cigara i nekom ko tek ulazi u cigar svet. Moje prvo iskustvo ulazga od cigar lounge, to je bilo kod Nineta. Ja moram da vam kažem da sam se ja spremao dobrih 7 dana. Ko tamo sedi, ko su ti ljudi? I dalje imajte na umu, ja imam 22, možda 23. Ko su ti ljudi? Šta da ja poručim? Treba neko da me gleda popreko. Jednostavno, prvi put ulazim u neku sferu, u neku dimenziju gdje ja nisam imao pristup, nisam znao ništa o tome, jednostavno nije bio moj opseg interesa i slično tome. I rešio sam, dolazim, tada se otvaralo u 9, 10. U 10. Ja dolazim u 5 do 10. Bukvalno dolazim prvi, jer znam treba ti malo vežbe disanja pre nego što uđeš. Ljudi, moram reći, neki strah me tada, prvo, strah od nepoznatog. Ko, šta, kako, da ću imati dovoljno novca, da ću znati, da li da ne ispadnem ovakav, onakav. Ja sam išao sa takvim uverenjem i takvim opuštenošću, ulazim negdje, novi experience. Ne mogu setim, Natalija, da li je tada radila kod Nijeta? Natalija i Ana. Natalija i Ana. Jest. I dolazim ja i kao prvo pitanje, treba kupim cigaru, prvo pitanje, pušite li cigare? Probao sam, jesam. Da li ste probali Nub je tad bio? Tad je najbolja cigara, Nub, da? Može. Šta god da ti je rekla, i loza, da. Bukvalno, šta god da mi je rekla, ja bi to uzeo. Ja ni dalje ne znam koliko to koštalo i šta, ali može. Mogu li ovdje? Može, izvolite, šta ćete popijete? Kafu, šta si inače pije? Šta pije kafana? Šta si inače pije? I sedam ja, zapalim cigaru, laptop, da ne bude, sad ja sedim gledam negdje u plafon, šta ću ja... Tu sam poslom, kao što je to već red. Čukam nešto, produktivnost na maksimalnom nivou. Ulazi gospodin, da me izvine, ali znamo se toliko dugo godina da mogu kažem, mali debeli ulazi na vrata i tu nešto... Tako izgledaju svi dobri vlasnici šopova. Svaki gazda izgleda tako. Tu nešto vidim, gleda on mene, vidim ga perifernim vidom, gleda on mene nešto popreko. Ja onda pravim kalkulaciju koliko je para, da li ja mogu još jednu cigaru, ma daj još jednu. Da, ma kad ide život. Jes, zapalim ja još jednu. Jesi ponovio nabij ili si uzeo nešto drugo? Sad već nema veze. Van mog opsega sećanja. Ali lepo što pamtiš šta je bio taj prvi Da, to je nešto nevjerojatno. I tu sam sedio, boga mi, od 10 do 2, 3, sedio sam jako dugo. U svakom slučaju, ja završam laptop, plaćam, idem napolje, super, osjećam se onako nekako happy, lepo, fantazija. Sljedeća subota opet dolazim. Pobedio si. Dolazim sljedeću subotu, isto 5 do 10, 7, druga neka cigara, drugo neko piće, sam se opustio, može neki koktel, koji, ne znam, koji... Tad smo gurali Negroni. Tad sam znao, što bi rekli, za Blue Lagoon i one gluposti komercijalne. Dobro. I neki koktel, oni su mi opet preporučili, ja sam opio. Ulazi opet gospodin, ću ga sad nazvati, opet, dobar dan, nastavljam ja, on vidi, naslonio se šan, gleda me, koji je ovaj... Poznaci mu sad? Ali ja se obukao bijelu košulju, ja sam se lepo obukao. Kakav je red? Ideš u cigaru lounge? Apsolutno. Sjedio nešto, kako vam se čini cigara? Auje. Sad ću sad. Što se ne treba, ja sad treba još da pričam o ovome. Ja tu samopouzdanje, dro je jako lep, malo je jaka, kreće malo nikotin, ali lepa. Mislim, nisam mnogo znao više o tome da kažem. A vidim. Jeste probali, taj je baš bio Bugarin, kaže, jesi probao Macanudo, taj? Ja rekao, nisam je. Šta je Macanudo? Vadio meni. Macanudo je. Nije se šalio. Lepo me prepoznao. Vidio da sam amater, što bi meni dao bilo koju jaku cigaru. Prvo ja ne znam da je cenim, ne znam ništa o njoj. A za tebe novo? Jest. I tu je moment, mogu grubo kažem, on mene kupio. Ali on ne zna da si ti krenuo sa Coibom Esplendido i sa Monte Cristom u tom trenutku. Nema veze, to se zaboravio. Sjeda on 100 pored mene,
ulazi u neku priču, on hoće sa znakom, sedi u kafiću. I U kafani, molim te. U kafani. Je kafana? Molim. Aha, dobro. Kaže on meni, kako si krenuo s cigarama? Ista priča. Isto ja njemu objasnim, on kaže, pa to je baš lepo, emotivno. Pa znaš, kad sam otvorio ja ovo pre godinu dana, molim, poklapam laptop, otvorili. I onda shvati da se jedem sa vlasnikom. U tom momenta su mi krenuli jako, Nine je sam po sebi jako šarmantan, harizmatičan čovjek koji zna sa ljudima, gdje smo ušli u neku tematiku i priču. U tom momentu nekako su poslovni partneri iz moje matične firme došli pre mene i bili su dole u donjem dijelu. Poslije nekog vremena su oni izašli dozdoj. Kao, Radenko, otkud ti? Otkud vi? Čekaj, šta ćete vi ovdje? Bukvalno taj moment da smo se mi vidjeli, ne znam, u Okrugojskoj školi menadžmenta gdje smo se upoznali, bili na sastancima u firmi. Ćao, otkud ti? Ajde se družimo. I tu kreće tematika i to je jako zanimljivo i želio bih savjet da dam svima koji ulaze u cigar lounge, svima koji ulaze u novi svijet cigara, da ih ne bude sramota pitaju. Treba da pitaju koja je cigara dobra. Ako kreću sa prvom cigarom, obavezno da krenu sa nekim ko poznaje cigare, sa nekim ko će da im preporuči dobru cigaru koji neće bude full body, da neće nikotinski šok da dobiju, a mogu dobiti jako dobro. Apsolutno. I onda će sve sam svojim tokom da krene. Da ne pričam. A ti u stvari ne, ali ide jako lepo slušati tvoju priču zato što sve to o čemu ti pričaš to je ono što mi u stvari propagiramo. I iako se u to vrijeme nismo ni družili, niti sarađivali, ti si prošao sve ono o čemu i u ovom podcastu i u svemu drugome mi... Ne volim da kažem i ne verujem u sudbinu, ali to je išlo tako nekim lepim tokom i pričat ćemo poslije dokle sam došao i gdje me ovo odvelo. Nemoj proizvoditi ovo, gdje me odvelo. To ćemo pričati kasnije. A samo da odgovorim na pitanje, a bila je vertira ulazak u cigar lounge. Ti isti ljudi, to jest poslovni partneri koji su im posle postali prijatelji zbog ovoga, mi smo se družili intenzivno, su postali opet neki prijatelji iz poslovnog svijeta, došli tu, opet smo se našli i mi smo praktično svake subote sedeli kod Nineta i to je bio neki naš ritual druženja. Mi smo se zabavljali, mi smo baš taj prijatan muški ambijans gdje nije potrebna gužva ljudi, nije potrebna velika količina alkohola da bi se mi nešto zezali ili jednostavno prijatno atmosfera, prijatno druženje i jako zanimljive priče od Nineta koji nas je držao sve zajedno. Tada na tržištu nije bilo mnogo cigara aksesuara, nisam ja razmišljao da pravim bilo šta o tome, gdje su oni rekli jednom momentu, Radenko, mogu bi da nam napraviš neke fotrole. Oni svi donose u kesicama. Jedan od njih imao Dipon fotrolicu, drugi između ostalog i ja sam kupovao sa eBaya, Amazona i one neke, što bi rekli, polufake varijante sa Koiba znakom. No, ali je Koiba. Ali jednostavno nemamo svijest, nemamo znanje, ne znam o tome. I oni su rekli, mogu bi napraviš. Kako ja napravim, što bi ja pravio? Pa čovječe, imaš porodičnu firmu, 20 godina si u nekom poslu, pravite nešto sa nekom kožom, nekom svilom, daj napravi nam nešto. Za ljude koji ne znaju, pričamo o kojoj firmi? Pričamo o firmi Maruška. Firma Maruška, evo kratko ću se bavi premium korporativnim poklonima i premium aksesuarima od svile. I jedini smo u Srbiji i na tržištu srpskom koji se profesionalno bavi time. I ja sam druga generacija porodičnog poslovanja. Da se vratim na cigare. Ja sam to dobio kao izazov, ali ja sam htio da napravim fotrole da njima poklonim. Drugari, ovo je od mene. Ne treba da mi se plaća, nisam planirao nikakav biznis, nisam planirao bilo kako da zarađujem od toga. Pa dobre 3 godine sam sa Ninetom, sa svima. Šta bi voleo da imaš u fotroli? Koliko bi cigara stavljao unutra? Šta ti je zanimljivo? Daj mi slušao sam ljude. Baš sam se trudio, slušam i da pitam što više cigara smokera. Da, šta bi im bilo zanimljivo. Toliko je ljudi bilo prototipa, toliko, neću kažem izgubljene energije, ali zanimljiv proces svega toga je doveo do prvog nekog prototipa gdje ja sam morao tražim validaciju od našeg dobrog druga Nina. Nine, valja ovo, želim poklonim drugarima, ne mogu da otarasim nešto. On kad je vidio, ti si ovo napravio, pa rekao,
ovo je ludilo, ovo je super, pa ti ćeš od ovoga napraviš, rekao da Nine, hvala ti na motivaciju, pep talk, razumeš, ali nisam verovao. Međutim, da bi ja to napravio dobro, da bi mi to napravili kako treba, tražili nekih određenih finansijskih, vremenskih i resursa materijala, gdje nisam htio tražiti pomoć od svoje matične firme, htio sam ja da napravim, ali to je poklon ljudima. I onda shvatim, ne mogu ja ovo sve da isfinansiram. I onda sam rešio da napravim limited edition 200 komada i sa tim da završim. 200 komada, uzet će Nine Libertador, malo Julijeta, ekipa da napravim malo i čisto da zatvorim taj materijal, kupim neku cigaru i to je to. Ostavio sam neki pragu. Da. Tada smo napravili kod Nineta prezentaciju prvih fotrola, gdje sam ja rekao ekipi ne mogu da vam poklonim, ali oni bi svakako mene podržali u tome. Nije bila poenta finansijskog aspekta, bila je poenta da su oni bili motivatori tog proizvoda, tog brenda, tog nečega što sam ja napravio. Njima je drago i zadovoljstvo da oni meni da kupe i da pomognu taj prvi korak. A taj prvi korak je bio da se isplati materijal, rad i sve ostalo uloženo dobavljačima od kojih sam ja uzimao na obraz matične firme. To je bilo jedino. Gdje svako od njih je kupio fotrolu, uz to je dobio drugu fotrolu personalizovanu gratis. Mi smo dobili tako je po jednu i kupili smo još po je tako je. To je bilo dole u Libertadoru. U Libertadoru. I to je bilo baš onako izuzetno lepo iskustvo. Gdje su čak svi imali, ne znam koliko se sjećate, imali priliku da biraju numeraciju dole koju žele i sve ostalo. Jeste, i numeraciju. Koliko su svi svađali oko 0,1, pa rekao ljudi ne mogu. Samo ja htio 0,37, ali ovo. Par njih sam stavio 3 puta 0,1. A šta ću? Budi prvi, nema veze. Dobro, nema veze. I tih... onda jednostavno tada sam svaki put kad zapalim cigaru, da se vratim samo na onaj papirni diary što sam pravio sa cigarama, to mi je prešao na Instagram i to je prvi moj kontakt bio sa Instagramom. Ja pre toga nisam imao privatan Instagram. Ja sam pravio Instagram da fotografišem iskustva u cigari, da to me stoji negdje, da se ne obriše, da čisto pratim. Ajde da me ne odvede ta priča. U svakom slučaju, nakon izbacivanja fotrola sam ja jednostavno svaki put kad zapalim cigaru, stavim fotrolu, stavim cigaru, fotografišem. To je to. I to radim sad posle 6 godina, 5 u tome. I onda su to neki ljudi iz nekog inostranstva prepoznali. Da, to je recimo zanimljivo i to je vrednost Instagrama. Ti si s nečim nisi se hvalio, nego si bio ponosan na nešto si uradio, a to je neki svet mogao da vidi, jer su vidjeli da je tvoj sadržaj zanimljiv i da je to nešto drugačije od onoga što uobičajeno. I njima srodan, tako je. Praktično zabavljao se. Onda je Nine uzeo neku količinu, Julijeta je uzela neku količinu, prodao sam ovako ljudima iz Švajcarske, iz, ne znam, tada bilo kako ja pošaljem u Švajcarsku. Da ne ulazim u te tehnikalije, i jednog momenta nema više. 200 komada je prodato. Ja sam ponosan. Sjećaš koliko je vremena prošlo? Od prezentacije do prodatih 200? Ja sam se radovao i nadao sam da će ja prodati u godinu dana. Prezentacija je bila u avgustu ili julu-avgust, tako nešto. Do novembra je sve prodato bilo. Bravo. Ja to nisam mogao da verujem. I jednostavno nisam... To je to. I onda prekretnica. Hoćemo mi ovo ozbiljno da radimo ili nećemo? Ne. Malo kume 200. Prekretnica dolazi kada je Daniela iz La Casa de Habano zvala. Radenko, nova godina, treba nam 20-30 komada. Daj. Ja rekao, nema, gotovo, 200 komada, gotovo. Ma šta, pa broje, šta hoćeš, daj, samo prodajemo, gotovo, imam ljude traže. Ima ljude traže, dajte. Rekao, pa nemam. Pravi. Ajde da pravim je. Onda ajde da napredimo, Ti si stvari početi da se baviš pod pritiskom, sve te neko tero je. Pa, sve lepe stvari se tako spontano desi. Motivation. Tako da je onda krenulo unapređenje, onda je krenula posle opet neka limited edition, onda sam shvatio zašto ja pravim limitirane serije kad bezmalo svaka fotrola 1/1 unikat. Mi imamo toliko svile od kojih pravimo kravate, toliko varijacija kože, zašto bih ja pravio 2 iste, 3 iste, 5 istih? Svaka će bude samo za tebe zdravo. I bila je sjajna fora onog što si ponudio u jednom trenutku, da si ti mogao da za ova 2 gledalca koji ne znaju možeš da objasniš, znači ima taj, da kažem, deo
futrole koji je od kedrovine. Evo, izvolite da demonstriram. Ajde znači ima ovaj deo koji je od kedrovine i koji je savršen za čuvanje cigara, a preko njega dolazi ova, da kažem, kožna navlaka, odnosno poklopac futrole i kako da se zove. I ti si mogao, ja sećam u to vreme, da kupiš futrolu, a da uzmeš recimo 3 različita finiša, što je praktično bilo, imaš 3 različite futrole za mnogo manje para. I to je bilo jako, jako dobro, što recimo ja ne znam da bilo ko radi od proizvođača aksesuara, tako da si ti praktično... To komercijalno nije bio dobar potez. Što? Pa zato što... Smanjuje prodaju futrola. Apsolutno. Ali to ja nisam gledao na taj način. Gledao sam da... Tebi u toj fazi je bilo bitnije da se ja danas pojavim sa crvenom, sutra sa zelenom, a prekosutra sa plavom. Pa to izgleda kao da imam 3, a nisam morao 3 da kupim. Opet nisam gledao tako. Gledao sam da neko ko kupi, ko dobije od mene futrolu, da uživa u tom proizvodu, da ga koristi na svaki mogući način. Nije mi, i tada i sada novac mi nije motivator. Ja ne živim od ovoga, ali izgleda ću početi. Ili je tako lepo krenulo i moram da se ozbiljim i da podignem na veći nivo. Da ne širim ja znam dalje. ti si meni poklonio onu jednu bordu sa inicijalima. Ja imam samo jedan problem s tom futrolom. Meni žao da je nosim. Znači, nebrojeno puta i ja to držim gdje mi stoji oprema sa sve onom kutijom i tako dalje. I ja kad to uzmem, ja ću ovdje izgulim, prosuću nešto i vratim. 10 puta sam je za ovih par godina koliko imam. Ali, znaš, nosim je bukvalno kao što neko drugi, recimo, nosi limitirane edicije Dipona. Samo kad su posebne prilike. Na kraju dana treba shvatimo, bez obzira da li je Dipon, da li je futrola, da li je cigara, od bilo kojih novčanih jedinica, na kraju dana treba da uživamo u tom proizvodu. To je materijalni proizvod kome treba da uživamo. Ovo je napravljeno da mi uživamo u ovome, ne da... A ne da mu robujemo. Da, lepo rečeno. Lepo rečeno, apsolutno. Apsolutno. Koliko sutra ću da uzmem? Koliko? Još koliko sutra krećem da nosim futrolu. A reci mi, ti si malo izašao van granica naše lepe države na temu kulebre. Ajmo za početak, otkud kulebra? Da. Što mi to vraća osmeh na lice. Za ova 2 gledaoca, kulebra je čuveni format 3 predene cigare. Dozvoli, da, baš zbog toga. Suva egzotika. Kada sam pravio profil na Instagramu, nisam htio da se zove Radenko Topalović, htio sam da se zove nekako. I sad gledam, moram da radim nešto iz cigar sveta, moram da radim nešto što je zanimljivo, nešto što ima priču, nešto što ima neku dinamiku i onda gledam sve vitole koje imaju i jedna mi izlazi totalno iz svih ostalih standarda, a to je kulebra. Odem, pročitam istoriji da mogu slušalci, gledalci pročitaju da ja ne pričam sad o istoriji kulebre, ali zanimljiva stvar je kod te cigara. Dobro, ima i romantike. Zanimljiva stvar kod tih cigara, to je jedina cigara na svijetu koja ne može stane ni u jednu futrolu i to je jedina cigara na svijetu koja se deli sa svim prijateljima. Sa prijateljima. Ti da otvoriš cigaru, izvoli i da sam imao... Čekaj, ne pali se sve 3 zajedno? Pa ako si baš onako egoističan, onda možeš. Imali mi situaciju ovdje, gospodin je sedeo tamo na onoj sofi, molio, jurio, čekao da stigne i kad je dobio sve 3, gledamo ga, on jadan ne zna šta da radi s tim, pa smo mu objasnili. Sjećaš se neki dan da sam ja 2 cigare pušao isto vreme. Ali dobro, ko šta voli? Pa, ima i toga. Ali to je definitivno cigara za deljenje. Da. I zbog te tematike i te zanimljive priče se sada brand nazvao Kulebra. Nema nikakve veze sa zmijom ili španskim, nešto, eto, samo zbog tih cigara. Zmije iz Preljine. Eto je baš smešno, neću komentarisati. Ajmo dalje. Da, pitao sam, izašao si fino van granica? Da, oprosti. Sticajem okolnosti zbog tih socijalnih mreža, Instagrama i jako male cigar community, ne na srpskom tržištu, nego na globalnom. Jako je mali community i jako se brzo prepoznajemo. Sticajem okolnosti imao sam faktor sreće da su, sada moram reći i prijatelji, ali tada klijenti iz nama daleke Saudijske Arabije prepoznali nešto novo u tim proizvodima, prepoznali nešto što nema na tržištu, prepoznali nešto što je ručno rađeno, neko što radi sa pasijom. To se jednostavno se vidi, nije komercijalno. Znači, ja i dalje nemam sajt, ne želim da to bilo kako komercijalno, da predstavim to na bilo kakav komercijalan način. Prepoznali su, opet neću pričati o kvalitetu, prepoznali su tu ljubav prema tom proizvodu.
Onda su počeli poručuju. Opet se vraća, kako ja pošaljem proizvod u Saudijsku Arabiju, ljudi moji. Za početak znam da je na mapi, ali nije mi to dovoljno. I to nisam znao, ali sam saznao posle. I to je krenulo. Kada jedan od njih poruči, onda priča drugovima. Onda taj drug kupi, prijatelj, onda i jednostavno mouth to mouth proširilo se od Saudijske Arabije, Kuvajt, Katar, sad i Dubai. Mislim, toliko je otišlo to globalno da ja nisam mogao ni da sanjam o tome. Ali dalje nije poenta, svi kažu, Arapi imaju oni para, prodaj njima. Ne radi se o tome, nije uopšte pitanje novca. Dolazimo do trenutka, opet da kažem, ovaj proizvod je mene spojio sa svetom, kulturom i ljudima da bi ja za svog života ne bih upoznao, video, možda ne bih otišao od te zemlje. Prilike da upoznaš neke ljude koje zapravo kroz normalno poslovanje i kroz normalan život ne bi. Ili je izuzetno teško, ali to je neverovatno, opet ponavljam, ovaj proizvod je nas spojio. Kada ću samo šta opet pričam mene, nas, šta nas je onako malo proširilo na taj tržište Gulf, to jest Bliski istok, gdje su mene na Instagram zvali i kažu, dobar dan, da li je to Kolebra? Rekao, da. Ovdje je ataše ili ne znam ko, princeze kraljevske porodice Saudijske Arabije. Dobro. Prank call. Dobro, ataše, kako je? Nisam ni znao da imaju kraljevsku porodicu, ali dobro. I kaže, voljeli bismo da nam sponzorišeš događaj. Rekao, izvinite. Čekaj bre, ja sirotinja Izvinite, molim vas iz samo... rezidencijalnog nasilja kod Čačka treba sponzorišem kraljevsku porodicu. Dozvolite, molim vas da ponovim šta ste rekli. Želite da ja iz male Srbije i kažem rekao sam tako, još manje Preljine, sponzorišem najbogatiju kraljevsku porodicu na planeti? Da? Nije to njima nije sramota. Dobro, a kako ste to mislili? A ne, nismo mislili u novcu, mislili smo u vašim proizvodima. Mi para imamo, to nije problem. Ok, dobro, ajde. I sad, ajde da pričamo o tome, pokušat će skratim to maksimalno. U svakom slučaju, oni su tada organizovali prvi Saudi Cigar Community, prvi taj regionalni event o cigarama i zvali su me da ja budem generalni sponzor. Pitao sam, dobro, koliko gostiju dolazi? Kao bit će nas 200. Koji ljudi, ja ne mogu da vam dam 200 fotrola, mislim, košta to nešto da se napravi. Ne, koliko budete mogli, 10, 20, 30, čisto da vas ne optereti. Ok, dobro. Ali voljeli bismo da dođete, budete naš počasan gost. Kao, doću ja, bre, u Saudijsku Arabiju, bre, kako? I ta sam baš bio u Libertadoru kod Nine tam. I pričam, ja izvoli me, mislim da me neko zeza. Prođe malo, pošalje oni meni poruku, sve to što smo se dogovorili. Event je tada i tada. Potvrdite vaše učešće. Jeste. Jebote. Saudijska Arabija. Veliki korak. Te ću ja u Saudijsku Arabiju. I ja kažem sebi, idem. Pošaljem ja njima fotrole, pošaljem sve što su tražili. Idem. Koje je to godina, prosti? To je pre 3 godine. To je negdje oko korone ili pre korone. Posle korone. Posle korone. 21. 22. Tako nešto. 21. druga. Da. Zovu oni mene. Pokušat će skratim to maksimalno. Oni su mene dočekali tamo. Znači, išli smo u pustinju. Prvo do hotela kad sam došao, a to nije Rijad, to nije glavni grad, to je neki grad Damam koji je negdje tamo treći svijet. Do hotela, ne znam kako sam došao, sreća, bio sam sa jednim drugom, to je isto priča za sebe. Došao sam do hotela i onda treba sa tim nekim ljudima kojih ja prvi put vidim u životu u njihovoj tradicionalnoj kandori da ja idem sat vremena vožnje u pustinju. Da ću ja u pustinju. Kažem, jako bitna stavka, opet proširio bih priču mnogo da je taj drug išao sa mnom, ali imao sam podršku i neko ide sa mnom. Pa da, lakše. Kada smo mi došli u pustinju, ljudi moji, to je neki experience koji ja u životu ne znam da li bih opet doživio, da li bih proživio, da li bih video. Znači, jedini sam ja bio u odelu, svi su ljudi, mislim, naravno njihova tradicionalna nošnja kandora, sve muškarci, ja dolazim, oni meni prilaze kao da je došao njihov taj kralj predstavljen, koliko god. Ja slikam, ja malo izgubljen,
Oni su I da mene... ne veruješ šta se zapravo dešava. Da, Pa oni su počasni mene... gost, druže. Ali ja se tako nisam osjećao. Pa Ja sam i nisi ti dalje... sebi počasti, njima si počasti. Ne, ali opet razumijem, nisam imao taj pogled, iskustvo i pogled na sebe i svoj brend i proizvod na takav način. Opet ponavljam, izuzetno iskustvo da te druga kultura dočeka, da probaš njihova tradicionalna jela, da te ugoste, da pričaju sa tobom, da čuješ njihove experience oko cigara. To je toliko meni dalo motivacije da ja vama ne mogu da opišem. Toliko sam pričao sa njima, toliko sam... pričajte mi o proizvodu, pričajte mi o cigara. To je bilo neverovatno iskustvo. Neverovatno iskustvo. I onda je odatle sve krenulo, jedan, drugi, treći, peti, svi su krenuli me zovu, sve zbog tog proizvoda, ali na kraju dana ja sam zahvalan ovom proizvodu samo zbog, da kažem, samo zbog proizvoda i zbog mene i zbog ovoga sam ja upoznao te ljude i pričao sa tim ljudima, razmenio iskustvo, kao što mi sada pričamo. To je nešto što meni daje ono što sam rekao na početku, što meni promijenilo život. Ja radim i živim zbog toga. Ovo je moj passion project. Ovo nije moja posao komercijala. Prodaj 100 danas, daj, hoćeš da kupiš. Ne, druže, nije za tebe ako me pitaš koliko je. Znači, ovo je nešto što mene upoznaje sa drugim kulturima i drugim narodima, ljudima i tome sam ja više nego zahvalan. To je ono što mi je promijenilo život i zbog čega sam zahvalan. Zbog ovog. Ko ti je ko je na tebe najveći utisak ostavio od te ekipe tamo? Moram reći da su mi svi ostavili podjednak utisak, ali najveći utisak mi je ostavio sada moj jako dobar prijatelj koji ne voli po punom imenu i prezimenu da se predstavlja, ali reću samo AAA, 3AA, on će znati ako neki slučaj mu budem pokazao podcast. On je jedini čovjek koji mene zvao kod njega u kuću. To nije mala stvar kod njih. Ja sam došao kod njega u kuću. Ljudi moji, svi smo gledali Aladina i... I zamišljamo kako to otprilike izgleda. To je to. Nije crtani film pravljen na pamet. Ne, to je to. Znači, ulazi se kapija, kružni tok, fontana, Saudijska Arabija, Rijad, pustinja, fontana. Kružni tok ulazi... Ide nafta iz fontana ili voda? Meni apsolutno materijalne te stvari nisu... Ma možeš, druže, koji sat da hoćeš da nosiš i koji cigar, nebitno mi je to, bitno je da imamo neki respekt, neku komunikaciju, neku priču. Nije me impresioniralo materijalno, nego me impresioniralo, ja takvu kuću nisam vidio, stvarno kupola, bre, ljudi moji. Kupola gore. Kapija, nisam video tako nešto. Kultura je drugačija. On me je dočekao, mi smo sjeli u njegov privatan cigar lounge, sjedi, dolaze, grubo kažem posluga, ali je. Probaj ovaj čaj, probaj onaj čaj. Ja hoću probati sve, nisam ja gladan, nisam žedan, ljudi, ali to nema kod nas, to ne može se nađe. To je nešto neverovatno. On je zvao svoje prijatelje, mi smo sedeli, pričali i samo jednog momenta, ko si ti, zašto svila, kako si krenuo s ovim. Ja njemu pričam istu priču koju vamo. On, čovjek koji je mega giga na svim aspektima i poljima, on je saslušao mene, mene iz Srbije, iz malog mesta Preljinu, saslušao moju životnu priču, popričao sa mnom, rekao meni njegove privatne stvari, porodicu i sve to. I ta konekcija, to je što je meni ostavilo utisak. Taj odnos sa čovjekom koga ja ne bih upoznao za 3 života, to je meni ostavilo najveći utisak. Smo mi popričali od ovoga do svega ostalo. O klasičnim casual stvarima. I sad šta odneti tom čovjeku? To je jako bitno da pomenuti. Šta odneti tom čovjeku na poklon? Da. Par puta on prati mene na Instagramu i bila je jedna od cigara, ako mogu pomenuti, onaj Marafel cigara. On kaže, kakva je ta cigara? Baš volio prvo, nemam gdje da je kupim. Ja rekao, donosim ti. Sad odnesem cigaru, malo kupim kutiju, a znate, ta kutija je malo onako podosta i ja skupljam nekako neke novce da ja njemu kupim kutiju tih cigara koje meni tada bilo onako cifrica. Ozbiljan zalogaj. Ali između ostalog ja pripremam za njegovu suprugu svilenu maramu koju je moja majka lično napravila. Znači to nema više priče da je ručno rađeno. Moja majka je za tvoju suprugu nacrtala specijalnu maramu s inicijalima, sve to i pored toga uzmem 3 džema od moje babe. Kajsija, šipurak i ne znam šta još. I možda slatko od jagoda, malina, ne znam. Ja njemu prvo dajem kutiju od cigara koju sam sad mislio, ja njemu dajem,
On je samo uzeo ovako kutiju i dao... Još jedna. Nekome da stavi. Dao, to on nosio. A kao šta je to u kesi? Pa rekao ništa, ovo je naše. On otvara, šta je ovo, vadi teglu, šta je ovo, ja njemu pričam. To moja baka pravi od našeg voća, iz naše bašte. To su ti momenti. Ko je taj Merafel? To su ti momenti. On otvara to prsto ovako u teglu. Joj, šta je ovo? Deco, nosi ovo deci. Da, evo, nosi deci. Taj moment nema više, sve što se novce može kupiti, oni ljudi mogu da imaju. To više, to ne može impresionirati. To nema u prodavnici. On najviše voli da ja njemu pošaljem video snimak iz bašte kako ja berem šumske jagode, da moja baba sljedeću sezonu slatko pošalja njemu. Taj moment, to je nešto što svi pričaju materijalno, svi pričaju vidi G klase, vidi ovo. Nebitno je, vraćamo se na basic ljudske vrednosti, životne. To je ono što ostavlja utisak na mene, bar i to je što treba da ostavlja svima utisak u ovoj cigarnoj industriji. Nije ovo samo prestiž, ne treba bude ovo prestiž, ne treba bude luksuz, ali ovo luksuz je što traži tvoje vreme. Luksuz je tvoje vreme. Do toga se dolazi posle nekog vremena, znaš i sam. Da. Velika većina ljudi kad počinje to gleda iz neke, ajde kažemo, druge pobude i drugih razloga i tako dalje, ali kroz vreme i u pravom momentu dođe do toga šta zapravo cigara predstavlja. To je bitno da napomenemo. Gledajte posebno nekom ko tek ulazi u cigare. To je ključna stavka. Pa vidi, kontraverzan hobi iz jednostavnog razloga. Treba da imaš i dovoljno sredstava i dovoljno vremena. Jer obično ljudi koji imaju dosta sredstava, oni nemaju vremena, a oni koji imaju mnogo vremena nemaju baš sredstava. Da. Kontraverzan je hobi, ali ceo život se svodi na balans. Apsolutno. Ali tebi će dobro vreme koje mi imamo sad, nas trojice između sebe, dobra cigara malo da podigne i to je okej, ali ne mogu da kažem loša cigara, ali jeftinija opcija cigare neće da nam upropasti ovaj moment. Daleko od toga. Zato što će energija da bude ova i dalje. Sad je samo pitanje. Druga je stvar kad mi idemo da probamo nešto prvi put i to je druga stvar. Ali ovaj redovni ritual uživanja nije toliko bitna cigara koliko je bitno s kim i gdje. Druženje i energija koju mi zapravo imamo. Mislim, možemo pričamo i u parivanjima i ukusima i sve to, ali opet ovo je ključna stavka. Bez obzira, viđao sam ljude koji skidaju etiketu koji ne žele uopšte da ih gledaju na osnovu toga. Određuju na osnovu etikete. Etikete, sate, bilo čega. Ali si vidio i one koji puše sa fake Coibe sa Coiba etiketom koja nije baš... To je druga tematika, ne bih volio da pričam o tome, ali je opcija ta da, ne bih sad, ja generalno ne bih skidao etiketu Despota, je jako dobra cigara, ali neko ko ulazi u sve cigara ima budžet 10 eura, 15 eura, to je skroz okej. I ako me deluje neprijatno, skini druže etiketu. Možeš pitaš kome šta pušiš, uživaj u duvanu, ovo je dobar duvan. Taj cigara 10 eura je dobar duvan. Moment, apsolutno. Ali to može posle već nekoliko popušenih cigara. I vidiš, onda se iznenadiš da ljudi koji imaju ozbiljan novac ne pale svaki dan cigare od 100 eura. Da. Nego puše cigare od 10 i od 12 i od 15, ali kad je prilika, kao i odelo. To dolazi kroz vreme i ti kroz vreme upoznaš ljude koji su slični i tebi i tvom načinu razmišljanja, odnosno tom ispravnom načinu razmišljanja i mi smo srećni kao zajednica kod nas i u Srbiji, na Balkanu, da zapravo sve su to kvalitetni ljudi. Ti zaista, retki su ljudi koji su unutar community-a naše, koji gledaju na stvari na taj neki, ajde kažem, nepravilan, da ne kažem negativan način, ali dobro. Verujem da je ekipa sa Bliskog istoka, da su oni te bolesti prešli i preležali kad nekad, ali ono. Da. Svaki community, bez obzira na cigare, ima svoje ups and downs, ajde tako da kažem, ali na kraju dana opet treba shvatimo da je ovo jako mala niša, opet na globalnom nivou ponavljam, i treba se držimo zajedno, bez obzira na sve različitosti, bez obzira na bilo kakve novčane aspekte, treba se držimo zajedno, jer zajedno cijenimo, poštujemo ovaj proizvod i uživamo. Istu stvar volimo, tako je. Apsolutno. Pričali smo ti i ja privatno par puta koliko su ljudi zapravo normalni, ljudi koji su u ovom iz pravih pobuda, koliko su normalni pa i na svetskom nivou. Jedan Jasin koji je svetska mega giga zvezda, koliko te lepo primio i koliko je zapravo bio normalan čovjek. To je nešto nevjerojatno. To bih isto napomenuo da kada sam ušao u cigare i sada kada neko ulazi u cigare imaju dve ličnosti koje su ključne na cigar industriji. To je prvo naš Alex Cigar Dandy i Jassim Ahmed iz Dubaija. I jednog i drugog, oni su prvi nekog na koga će naletiti na Instagramu. To je fakat. Imaju sve što bi trebao gentleman da ima i lepo prezentuju taj naš lifestyle.
Poenta priče što ja nisam mogao, ja sam, ajde da se držimo Jasima, jer je on ipak iz Dubaija, sticajem okolnosti, ja sam imao priliku njega da upoznam, sad se već družimo, čujemo se, jako smo, ne bih rekao prijatelji, ali... U Antwerpenu sam ga ja video sa tvojom fotrolom, kad je bio u Antwerpenu Ami Cigar, posle korone prvi. On je sa ponosom došao i meni rekao, ovo je iz Srbije. Znaš. Sad već pričamo i saradnji i sve, kažem, Jasim, ako ti se sviđa, nosi, ako ti se ne sviđa, nema veze, sve okej, mi zapalimo cigaru, pričamo. Svaki put kad sednem sa njim, želim da naučim nešto novo. Čovjek ima eminentno znanje o tim cigarama, ogromno znanje cigarama. Samo bih se vratio da kada sam došao u Dubaj, bio je opet neki cigar event. Ja sam njega video. Svi mi imamo neke, ne bih rekao heroje, ali nekoga koga poštuješ više nego ostalo. Pratimo, koga pratimo prvenstveno tim socijalnim mrežama, nekoga na koga se ugledamo, što način odevanja, to način konzumiranja cigara, u bilo kojoj industriji. Ja kad sam njega video, želim da trčim, Jasim je došao, čao, da se upoznamo. Ne, on je prišao meni. On je prišao, Kulebra, da. Popričali smo, drago, ja kažem, izuzetna mi čast i zadovoljstvo. Ja moram to odmah da kažem, ne želim uopšte da pretvaram bilo šta, kažem kao i vama. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da sam te upoznao. Toliko dugo godina te pratim, toliko si mi pomogao od, ajde kažem, načina odevanja do svega ostalog kod cigarne industrije da naučim, nadam se da ću još naučiti od tebe. Kaže, baš mi je drago da sam imao taj utjecaj, dozvoli da te vodim na večeru sutra. Mi smo išli double date, što bi rekli, na večeru, pričali smo, on je mene ugostio, dao mi je cigaru koju ja tada sam prvi put probao, Partagas Linea Maestra plava. Tek je izašla, možda nije ni došla kod nas. Ja rekao, video sam je na Instagramu, nisam probao. Probaj šta misliš. Ja sam bio baš iznenađen da te arome i to što sam ja njemu rekao, ja mislim tako, on kaže, bravo. Mislim da nije Partagas, šta misliš? Mislim da nije Partagas. Jeste Partagas. Pa da, prva kad je izašla, boga mi nije imalo ukus Partagasa. Ne, to, izvini. Da, mnogo je blaža. Ali da se vratimo na ono, to isto te je pitao i Nino kad si pušio u subotu NAB. To te pita Jasim 5 godina ili 10 godina kasnije. Mnogo više, mnogo kasnije. I onda vidiš da se sve svodi na to šta ti misliš o tome. Tvoj sud je najvažniji. Sviđa mi se, ne sviđa mi se. I na kraju je jedna podjela, sviđa mi se. Apsolutno. I još jako bitno bih napomenuo, ne znam da li ste pričali o tome, ovaj hobi uživanja cigarama je jako subjektivan osjećaj i to je lepota svega toga. Od uparivanja do načina konzumiranja, gdje konzumiraš, kako, s čim, nebitno, individualno, nije ovo sportski, imaš pravila, moraš da praviš. Imaju neki standardi. Možeš da ih pratiš, a i ne moraš. Da, ali opet sve zavisi ko šta voli. Šta ti je omiljeno piće uz cigaru? Rakija. Ne. Ne. Omiljeno piće uz cigare, ako je nova cigara koju do sada nisam probao ili neka ozbiljnija od tim cigarama koje pričam, volim da pijem vodu, jer onda se maksimalno posvetim duvanu. A inače cigare koje redovno pušim ili neke koje su već poznate, volim najviše da uparujem uz vino. To je moj pairing ultimate uz vino. Uz vino? Da. Ne penušava. Što? Gotovo. Mi ćemo ulaziti u ovo. Seci, gasi, gotovo. Moto i kavloj. Ne, ima neki razlog. Generalno ne voliš penušava vina ili... Ne. To sam jako lepo sastavio opis kada smo imali čas kod tebe u školi kad je bilo. U školici, da. I pokušat ću se sjetim baš tih reči. Dinamika igranka mehurića na mojoj paleti ne ide lepo uz kremaste i nežne arome dima. I to je nekako ostalo u mojoj glavi. Ja i dalje, pre neki dan smo zapalili, sve je to okej, lepo, svežava, ali jednostavno nije moja lična preferencija. Nije nešto što bi ja išao odmah. Okej, lepo je, neko voli, opet ono vraćamo, subjektivan pristup. Da. Ne, samo pitam. Tu ću ostati. Nešto zamerim, samo pitam. Samo isjecite ovu glupost. A reci mi, u tim egzotičnim zemljama koje si posjećivao kroz cijelu ovu priču, šta ljudi vole da zapale, šta ljudi vole, u čemu uživaju? Je to ono, da malo proširim pitanje, je to ono kao što mi zamišljamo da oni puše samo ultra skupe cigare ili... Da, jest. I to je jednostavan odgovor.
Baš jednostavan odgovor. Imaju mogućnost, ali molim vas, jako bitna stavka. Ne jedan od njih, ne dvojica, svi imaju ekstremno veliko znanje i poznavanje cigara. Prepoznaju vitolu odmah, prepoznaju aromatiku, ukuse. Ja sam toliko bio postiđen par puta, jednostavno ne znam, to je nauka sama za sebe. Ja nemam toliko informacije, posebno oko regionalnih edicija, limitiranih edicija, što mi ne dobijam mnogo u Srbiji. Ja ne znam, ali oni imaju znanje i to što plate i kupe cigare na najvišem svjetskom nivou, i to su 99% Kubanci, to jest, da, tako je, novi svijet je tamo tek u povoju. Da. Oni znaju da uživaju njima. Znači, nije to zapalim par dimova i ugasim. Znači, oni puše, konzumiraju cigaru do samog kraja i znaju o njoj, znaju o kako se zove, o istoriji i znaju da uživaju. I to je skroz okej. Ako si u mogućnosti i znaš da uživaš tome, to je super. Ajmo i mi da dođemo. Ako možeš sebi da priuštiš što da ne. Apsolutno. Bilo bi kontra da oni puše, gruba reč, puše da konzumiraju taj duvanski proizvod, a da ga ne cene. Da ono, vidi, slikamo se, gasimo ovako. Ne. Baš onako uživaju maksimalno u cigarama. I šta sam još naučio? Njima ove fotrole ne trebaju. Tako su mi rekli prvi put. Što? Pa mi 2 cigare konzumiramo za sat i po, 2 vremena. Oni iz kuće ne izlaze bez 10-20 cigara. Oni nose torbice, nose one... Znači, to je sljedeći projekat. Znači, da, baš radim na tome. I rekli su im bez 5 cigara, mislim, lepo da mi poneseno, lepo je, ali to je razlika između njihovog načina, njihove kulture i naše. Mi smo ovdje 2 cigare sasvim dovoljno za danas. Čak imaš nekome da pokloniš, a njima je kultura davanja. Oni ako nemaju... Prvo što su mi rekli, kada ti ponudim cigaru, neću ti dam 2 opcije. Hoću ti dam najbolje iz mog humidora. Izvoli, 10 cigara, odaberi koja ti se sviđa. Izaberi slobodno šta želiš. Nema ono, daću ti ovu. Ovo je moj poklon od tebe, posluži se. I to mi se jako sviđa kod njih. Pa da, tako i kod nas u kući na slavi. Darežljivi, pa da. Svaki dan je slava. Baš tako. Da. I to je jako lepa kultura i davanja i uživanja i priče u cigarama baš na mjestu kako treba da bude. Dobro, vidi, i mislim da je i kultura kod nas u tim nekim nivoima tu negdje slična. Svako ko je, opet se vraćam 100 put na to, ko je isprave pobude u cigarama kod nas u community, on će se isto tako ponašati. Sad, da li ja mogu da otvorim baš humidor sa 10 cigara, da ti biraš da je svaka limitada i da je svaka ovakva i onakva, ali bitno da je od srca i bitno da je to... Svako nudi ono što ima. Tako je. Ne, apsolutno ste pravo. Doživao sam mnogo puta poštujući onu analogiju kad dobiješ cigaru da pokloniš cigaru ne gledajući vrednost. Mnogo puta sam doživeo da sam dobio preozbiljne cigare od nekih ljudi, a praktično sam davao cigare koje su cenovno daleko ispod toga, ali šta mi je uvijek bilo zanimljivo? Oni ljudi to zapale dok si s tobom. On neće to da uzme i da stavi u humidor i da da nekome komu sprema kuću. Nego on će tu cigaru kad završi da uzme i da zapali zato što od tebe za njega. Poštuje tebe kao tebe, tako je. I to je lepo da napomenemo isto. To sam ja... To kod njih frapantno jasno ko dan. To sam ja tek posle par godina shvatio, ali obično, da kažem, da ne zvučim grubo, volim biti malo sebičan što se tiče cigara koje nisam probao i cigara koje ne mogu lako doći do njih. Sebičan u smislu želim da uzmem tu cigaru, želim da sednem sam negde i sam da se posvetim cigare. Moje vreme, moje cigare. Da, jer obično u društvu, posebno u većim tim eventima i sve to, ne možemo se posvetiti baš toliko cigari. Ako je nova, želio bih baš da osjetim arome, da naučim nešto o tome. Da se vratim samo na... Šta smo rekli za davanje cigara? Davanje cigara, kako su otvoreni ka tome i koliko zapravo imaju pristup tim nekim stvarima i koje su nama imaginarne. Da, sad sam se sjetio. Evo, baš sam bio u Bugarskoj pre par dana kada je izašla nova vitola Roza Bulgarija. Nekom video sa Instagrama, Anču Kulebra, priđem, I will give you... Daću ti cigaru koju siguran sam da nisi probao nikad u životu. Siguran sam i ja. Vadi cigaru koju ja nisam vidio u životu. Trinidad La Casa de Habano edicija Vila. Dobro. Nisam čuo, nisam vidio, ne znam. Izašla je prošle godine u oktobru. Sveža roba. On meni daje, ja
Nisam je video, možeš mi reći više o tome, gdje su njih trojica, četvorica koji Vila, jao, je, Ja kažem, do you mind, izvinjam se, da li mogu zapaliti sad? Priča naš gledalac engleski. Navikao sam s njima. Kaže, pa da, to očekujem, da. I onda sve kreće samo po sebi. Da, kultura, eto to i kad smo sjedili ovdje pre neki dan, neko je poklonio nekome cigaru i on je meni dao tu već zapaljenu cigaru da ispoštuje čovjeka koji je dobio. Onda sam ja uživao dve Dobro, da ispoštuje čovjeka koji mu je dao cigaru i da ispoštuje to što je to bila koji balansero. Pa dobro. Ali kako sve se desi, to i jeste ono što je u stvari suština, jer na taj način ako si ti cigaru koju ti neko poklonio i ti zapalio pored njega, on onda vidi da si se ti tome posvetio. I to u njegovom društvu. I on očekuje da čuje od tebe tvoje mišljenje kako god daje. I da kažeš ovo ja ne bih nikad više zapalio, okej. Apsolutno. To se poštuje. Da, ali takve cigare bi volio da zapališ, što bi rekao, svaki drugi dan. Dodao bih još jednu informaciju, naprimjer, to nisam mogao ni da sanjam da ću nekad imati neku cigaru, da li je to bila regionalna edicija ili neka nova koja je izašla, da ću ja među prvim u top 2 dana, vidi ovo. A to se dolazi posle nekog vremenskog perioda. Vratio bih se na Dubai kad sam bio pre mesečak dana i cigaru Bolivar Exclusivo Balcanes. Baš sam dan, dva pre puta bio kod naše druga Čikanina. Također je skoro došla. I slabo mi dobijamo regionalne edicije. Imali smo ovu dobijamo Sandro samo ovo što Pancu. pripada našem regionu. Da. I dolazim kod našeg prijatelja Čikanine, te opet ga pominjem. Nine, treba mi cigarata. Ne, moram da imam nešto da vide i oni mene, egzotiku. Da ja ne pušim. Da, egzotiku. Moram da imam neku egzotiku. Što nema i oni. Moram jednom. Nije to moja neka lična satisfakcija, ali bih voleo jedno. Otišao sam tamo, ja sam tu cigaru više slikao nego što sam tražio moment kada je zapalim. Oni su vidjeli na snimku, svi su me pitali šta ti je ovo? Koja ti je ova cigara? Da. Kako mi ne znamo? Vidite. Evo i mala Srbija. U tom momentu Džasim ustaje i kaže to je nova regionalna edicija za Balkan, izašla je pre 4 dana. I jedan od mojih dobrih prijatelja koji je izuzetan poznavalac cigara, či ja sam tu cigaru toliko čekao da zapalim, tražio moment u tih koliko sam dana bio tamo i on rekao, wow, izvoli. Ne. Uživaj. Od srca. Srce, uživaj. Kaže, izvinuo mi se tog momenta, molim te, ovu cigaru bi želeo da zapalim za rođendan koji mi je za 7 dana. Je li okej da ne zapalim sad? Ali vidiš s kojim se poštovanjem prilazi tome što nije u tvom prisustvu to zapalio. A sigurno sam da kad je zapalio ti je poslao sliku. Apsolutno, ne sliku. Zahvalio se i snimak i brate i hvala ti i ovo. To je poenta. Svi oni tamo su izuzetno darežljivi i gostoljubivi sa tim cigarama. Jedino nisam znao kako se odužim ja sa tim. Kako ja njima da donesem regionalnu ediciju ili nešto, da nije regionalna production što oni već imaju tamo. Kako ja njima jednom da se odužim, ne da sam da ispadne ja Jack, nego se odužim. Da ispadne hvala da ceniš. To ću pomenuti ako budemo imali vremena za Kubu malo, ali eto sa tim gestom, tim momentom sam ja bio sad stvarno član kluba, da više nisam gost. Da. Nego, sad si jednak. Sad smo egal. Da. Sve zbog jedne cigare. Što ima na Kubi? Kubu sam čekao toliko dugo vremena da posjetim da je to neverovatno. Skratit ću priču. Nikola nam je već bio u gostima, nešto je malo pominjao. Pa nešto on ispričao. Išli ste vi Trio Fantasticus, Đole. Baš Trio Fantastico. I to je fenomenalna odluka i što smo rešili nas trojica koji smo, da se ne hvalimo mnogo, poznavaoci ljubitelji cigara, rešili da odemo na Kubu da naučimo prvenstveno, da uživamo i da se prepustimo kulturi duvanskog dima. Znači mi smo, to je bio neki nevjerojatan experience, baš nevjerojatan experience. Znači, pogotovo u teško vreme na Kubi. Da, to je opet priča za sebe, ali hteo sam da doživim prvi put od kad palim cigare da ću imati prvenstveno vremena, a drugo mogućnost je da zapalim 5 do 6, 7 cigara dnevno.
Da ne izgledam čudno. Mi smo bili tamo skoro 3 sedmice. Ne, tako nešto. Ja sam svaki dan minimum 5 do 6 cigara. I što je najgore, nije... Ma fantazija, lepota. Iz nehata popušiš 5 cigara. Ne, nije to sad, ajde što više, nego jednostavno ide lepo, polu vacation, imamo vremena, dobre cigare, verujte da nije imalo vremena, nije imalo vremena, nego nije imalo hrane dovoljno, ali imalo je cigara. Ustanemo, jedno smo ustali 6:30 ujutru, što smo ustali, čita knjigu, ne znam šta radi. I ostanem, daš ljudi, što, ajmo, lep dan, ajmo. Ma, rekao, pusti, ja zapalim cigaru 6:30 ujutru. Ništa jedemo, ništa ima vode. On kaže, si lud? Pusti mene. To je početak jednog lijepog dana. To je nešto nevjerojatno i to je stvarno experience. Pomenuo bih za Kubu, imaju neke cigare koje se zovu custom roll. To ste vjerujem pominjali ovdje. I to je neki... malo drugačiji doživljaj. Drugačiji doživljaj i rijetka prilika. To je nešto što nije toliko pristupačno, nešto što je, ne može Harley... Rekao je Bočko jednu jako dobru definiciju. Vrhunac autentičnosti. Bravo. To je to bukvalno. Znači imaš puno neke autentičnosti, a onda je ovo apsolutni vrhunac. Još ako si imao sreću da upoznaš i uzgajivača duvana i sve, onda je to... doživljaj. Ne samo autentičnost Kube, nego autentičnost farme koja pravi tu cigaru. To je neki... Pa to je nešto nevjerojatno. Egal onom babinom džemu. Samo u onome što mi volimo. Apsolutno. I ne samo smo išli nas trojica, nego je bio još jedan naš prijatelj iz Crne Gore, Stefan, koji je tada mene izuzetno prijatno iznenadio koliko zna o cigarama. On je enciklopedija. Enciklopedija. Bravo je za njega. I veliki pozdrav za njega. I on je bio sa nama na Kubi i posjetili smo sve te plantaže. Sad ću pokušati samo da skratim malo priču, ali svaka ta farma ima svoje blendove, kao i svaki brend ima svoje blendove i oni su tamo navikli na turiste. Kad dođu turisti, ajde vi obuđite vam cigara, sedite, popite nešto, ajde zdravo. Ali to si ti, Zdravko, pomenuo pre toliko godina kada dođeš ili u velike poznate vinarije, kada dođeš negde, ljudi te smatraju kao gostom i turistom, ali kada pokažeš znanje i pokažeš interesovanje, totalno te drugačije gledaju. Tako. I onda kada su oni čuli kakva pitanja prvo mi postavljamo, kakve informacije imamo, sa kakvom strašću, ne dam ti da ideš. Čekaj. Aj, samo moraš mi pokaži. Ja došao iz Beograda u Novi Sad. Došao sam da čujem. I onda dođe gospodin koji zove Hector Luis, koji je, kažem, vlasnik, landlord, kako se zove, koji nama priča na španskom, prevodilac i ulazimo u detalje neverovatne. Onda ima sobu gdje se rolaju cigare i gdje ima sve poznate ličnosti koje su tu. Ja kažem, znam. Dakle ti brznjaš? Znam, vidim. I onda ja kažem njemu, svako od njih ima svoju cigaru koju preferira. Imaju SZN, SZP. Samo za nas, samo za prodaju, samo za goste. I oni imaju cigare koje se radi blend za njih, koji konzumiraju samo oni koji nisu za prodaju. To je cigara moja, ja uživam. Ja kažem, gospodine Luis, Hektore, želim cigaru koju ti konzumiraš. Sad tu koju imaš u ustima. Ne, ove nisu na prodaju. Okay. Nisam ni tražio da kupim. Ništa, neću ja da napadam. Onda obilazim, pitamo. Sednemo, pokušat ću opet da skratim, jer toliko ima da se priča o tome. Kada smo sjeli i pričali do tematike gdje imamo mi, oprostite na engleskom, da nije common knowledge. Nije uobičajeno znanje. Da imamo nešto što i on se začuti, kako vi to znate? Ne samo o proizvodnji cigara, nego od distribucije do nekih odluka, habanosa, kako vi to znate? Pa interesuje. Interesuje. Šunjamo se. On kaže, evo, zaslužio si ovu koju ja pušim. Hvala, ali kažem, hvala na poklonu, sad hoću kupim. Čim vidim da je sad je dostupna, mogu kupiti. Skratit ću sve, u svakom slučaju, izuzetna je čast i zadovoljstvo, kao kod nas neko da pravi rakiju za svoju kuću i za sebe, tako smo mi probali nečije cigare. I samo bih to napomenuo, te cigare koje smo mi kupili, ja sam čuvao da odnesem mojim prijateljima u Dubaju,
Oni ne mogu doći, jednostavno ne mogu. Možda imaš pare, druže, koliko hoćeš. Problem neće da odu na klubu. Neke stvari nisu financijske, neke stvari nisu materijalne. Ja sam čuvao to, skraćivao sam maksimalno moje uživanje da bih ja njima dao da oni probaju. Ja dolazim kod njih, otvaram ovako. Za tebe, za tebe, za tebe. I onda sam ja sad deo grupe, deo priče. To je nešto nevjerojatno. Pripadnost je najvažnija, moraš da pripadaš nekom. I to je opet, kažem, lep deo te naše komune, community-a, nazovimo je kako god, deljenje. Deljenje sam doneo iz neke Kube, nešto odvojio sam od svog zadovoljstva, što apsolutno nije dostupno. Odvojio sam svog zadovoljstva, podelim sa prijateljima, da zajedno uživamo o tome, zajedno pričamo o tome. Što bi babe rekle, od usta sam odvajao. Ajmo i tako. Pa jest. To je jako bitno i lepo reći gledacima. Reci nam za kraj jedno onako... Nismo ovdje završili, pa dajte smo krenuli. Ima vremena. Biće drugi deo, biće drugi nastavak. Dosta puno priča. Reci nam za kraj nešto što je možda uobičajeno, možda nije uobičajeno pitanje. Koja je najbolja cigara koju si zapalio? Ne pitam koji je brend najbolji, ne pitam... To je trik pitanje, ali je... Da vidimo kako će odgovoriti. Koja je najbolja cigara koju si najviše uživao, koja ti je ostalo u sećanju kao najbolja cigara? Makar nab prve subote kod Nina. Između ostalo, sad ću da vam kažem. Opet, svaka cigara ima svoju neku aromatiku, imaju lične preferencije, sviđa mi se Partagas koji ima Hoyo, medium, full body, ali nije to poenta. Meni poenta ono što smo pomenuli malo pre, momenat. Ta cigara koja me vezuje za taj momenat, može da bude i ta cigara od 10 eura, vezuje me za taj momenat i raspoloženje, vibe, šta god. Jedna od prva cigara koju pamtim je ta što sam zapalio sa tatom. Monte Cristo, opet ne znam tačno koji je, nisam tada znao. Ali ta priča je divna, da. Ta cigara mi je ostavila najveći utisak. Poslije toga kod Nineta ovo više zanimljiva pričica i sve to. Druga cigara koja mi je ostavila najveći utisak je kada sam došao prvi put u Cohibu atmosferu ovdje kod tebe kao gost i ti si meni dao, opet tad nisam toliko veliki poznavalac, ali ti si kažeš, nemoj da kupuješ. Znači ja tebi donesem cigaru. Ti si meni doneo cigaru 2006. Isto neki 2002. Vegueros. Especiales dvojka. Jeste, on mi je dao to, ali to sam palio. Nije, to je bilo druga neka priča. To je bilo posle. To je bilo znači, kasnije. Ti si meni tada dao i to je bila tada najstarija cigara koju sam ja palio u tom momentu, koja mi je ostavila wow efekat. Prvenstveno dolazim u ovaj ambijans, dolazim kod tebe u gosti, to mi je ostavio izuzetan ukus, ostavio izuzetan utisak. Ta cigara i taj moment. Onda evo sad baš, naravno u Kubi imaju sve svoja dinamiku. I svaka ima neku svoju. Neku priču. I imamo, evo, na primjer, Cohiba Lancero. Da, Lancero. Jedna od najcigara na svjetskom nivou. Sad sam bio u Dubaju, palio sam tu cigaru, dobio sam kao poklon. Palio sam tu na događaju. Šta posle ovoga pušiti? Nemaš završeno veče, to je to. Taj isti prijatelj koji sam ja njemu dao tu ekskluzivu Balkana, sam meni daje San Cristobal ekskluzivu Andora. Ovo je stajalo u mom humidoru neko vreme, izvoli, uživaj. Ta cigara, od takve aromatike, ali to je, molim vas imajte na umu, odmah posle Cohiba Esplendidos, opet ponavljam, koja je jedna top cigara, je mene raspametila da sam ja htio da ustanem, da se sklonimo svih njih. Da sednem sam, da se posvetim cigari. Ta cigara mi je ostavila što se tiče ukusa, aromatike, dubine, kompleksnosti, neverovatno. I također pomenuo jedan od najvećih utisaka i najvećih uživanja od cigara. Nikad ne mogu kažem jedna cigara, ali opet moment. Kada smo otišli kod naših prijatelja Đoleta u Stuttgart. Đole, kako je, ona su gosti. Đole prvo izvadio, opet, možda ljudi ne znaju, discontinued neke cigare koje ne postoje više. Nađeš, nema. On je otvorio kutiju Coaba Diadema 2002. 2004. To je 5 cigara, svaka ima svoj sarkogaf, što bi rekli. Momci, poslužite se. Šta da se služim, ovo je za muzej. Ta cigara, gdje smo nas trojica tako lepo jeli, pili, družili se, tajac. Ne pričamo.
Da, onaj moment kad začutiš, tako je. To je najveći kompliment nešto cigare. neverovatno. To je nešto neverovatno. Mislim, pored toga smo pustili i Siglo 6 i ovo i ono da sam ja prvi put probao taj Siglo 6. Ja kažem, ima li on, kao što si me ti pitao, slično, ima li cigara koju nikad nisi probao? Rekao, ima Siglo 6, nisam probao nikad, ne može se naći. Nemoj ti ovo, ova ti je friško, ova ti je 2019. Evo ti ovo je 2006. Đole nas je tada postavio domaću zadaću koja ne može ta produkcija iz 2006. je čudo, zato što su te cigare pojavile tek 2002. godine na tržištu. Tad se još to pravilo u top formi. Ima toliko toga još da se priča i tih cigara, ali to su ti neki momenti koji ostaju nezaboravni. Meni ostaju nezaboravni i jeste cigara aspekt, ali nije samo cigara, nego sve te uspomene i ti momenti koje ti skupljaš kroz život. Apsolutno. Čak i ova cigara ću pamtim, smo imali jako lep razgovor, dokumentovali smo razgovor, posjetit ću se, ću gledati ovo. Ovo će meni ostane sjećanju za života. To je poenta cigare. To je poenta našeg uživanja, bravo. To je ono što znaš, kao uradiš nešto da možeš jednog dana deci da pokažeš. Da ne spominjem ime prijatelja jako dobrog, koji je ostvaren u životu maksimalno i tako dalje i tako dalje. Njemu je sin od 15 godina rekao, Ćale, pa ti si bio u podcastu. To što je Ćale sve drugo u životu uradio, to je u redu, ali bio si u podcastu. To je normalno. I to kakvo? To je normalno. Radenko, hvala ti što si bio u podcastu. Hvala što si bio u podcastu. Hvala na druženju. Napravit ćemo sigurno neki nastavak. Ima tu još tema, ima tu još interesantnih momenta. Moramo da se vratimo originalnom konceptu, da dovedemo njega i Nikolu da zajedno pričaju o doživljajima sa Kube. Bez Đoleta nećemo što da pričamo. Onda još bolje. Kad nam dođe Đole, onda i sa Đoletom vas trojica. Onda će sa sat vremena otići na 3 sata priče, ali dobro. Sve u redu. Eto, samo dozvolite mi da se ja vama zahvalim na pozivu, da vam se zahvalim na ovom divnom druženju, gostoprimstvu i hvala vam što ste me posjetili na sve te divne momente koje sam ja imao sa cigarama, sa vama, sa ovom divnom svetu, community cigara i nadam se da će i dalje ljudi tek krenuti da se razvija ova kultura kod nas i uživanje i cenjenje svog momenta i vremena na ovoj planeti. Reći ti nešto za kraj pre nego što kažem da zapratite kanal i da se pretplatite. Da se prihvatite, odnosno like and subscribe, whatever. Nisi ti naše cigare, cigare su našle tebe. Hvala ti, Radenko. Hvala vam.